To! Blanka ti nije do kolina. Slušaj. Bravo. Bravo. Ja ga snimam. Ej, snimam. Ajde, tako je. Pokaži mi mama kako se radi to. Ide. O. Vidi ga. Bravo. Malo kila imaš. Evo onaj tamo. To ti je reći kad imaš malo kila. To ti je reći kad imaš malo